počinje kontrol iz matematike, varite sveske. Pomagaj, sinka, ne, bukvalno ne znam ništa, bukvalno. Ne mogu, radim svoje. A molim te mi pomozi, zato što probijem kjeca, znaš šta će se desiti. Znam, zato i neću ti pomognem. Ti si bukvalno najgora sestra na svijetu, samo da znaš. Viš ti nikad životu ništa neće pomoći. A šta ti meni pomožeš? Pa da, sad kad treba se setiš, ne možeš setiš. Nema veze, vratit će ti se sve. Sve što sam ti kad pomogu će ti se vratiti, zašto sad ti neć sve i da pomogu. Dobro, ajde, što mi treba? 2 plus 2. 4. 1 puta 1. 1. Kako bre, kako 1 bre? Pa kako može 2 broja kad se pomnože da budu 1? Samo radi kako ti kažem. Pa da, naravno hoću dobiti kjec, zato se mi rekla stavim broj 1. Da, sve mi indirektno govoriš. Nećeš dobiti 1, radim ti za 3, 3 ćeš dobiti. Koja si ti stipca, zašto 3? Hoću ja dobiti 5, ako ćeš dobiti 5. Ako ne dobijaš 5, a ja dobijem 1 ili 3, to nije fair. Stvarno nije fair. Živojne, providno je, svi znaju da ne znaš ništa. Da, bitno je da ti znaš. Molim! Ništa, slušaj. Dečko ima 4 jabuke, jednom uzme bas, jednom uzme baba, koliko mu ostane? Pa dva. Pa, dve. Nemoj da pišeš pa! Aha, nemoj da pišeš pa. Izvin. Živojne, ti si glup. Živojne, ti si... Što sam glup? Ne treba uopšte ništa od tebe da pišeš. A, dobro. Sveks. Ti si lud, ti si stvarno ceo kontrol mi preškrabao. Pa ti si rekla da ne treba to da pišem. Ne mogu, dobij jedno, ne interesujem. Drugari, sinka se loži! Čuti! Pomagaj! Prvi odgovor ti je 2, drugi ti je 1, treći ti je 83, četvrti 56, peti 98, šesti bonus 0. Aha, znači prvi je 0, drugi je, kog se rekla, 98, treći, ne, ovaj drugi je 22, treći je 34, toliko kilo, a ne, to je kilaža, pa nije, aha, peti, 202 i bonus je 1, je li tako? Živojne! Nastavnica, ja sam gotov! I ja sam gotova, ko te šiša? Hvala ti, sinka, ti si najbolja sestra na svijetu, hvala što si vam pomogla. Ma sa tim tvojim promašenim odgovorima nećeš razred završiti. Pa zašto, dao si mi 6 odgovor i 6 sam napisao. Ali brojeve si izmešao. Pa zar ti stvarno misliš da će meni nastavnica zameriti za par brojeva gore do... Upravo si, neće. Ja, da mogu sam bi sebi sada opet, kako se slaži i kako se sve čuo lepo kad si pričala.